Drugo pitanje je, ako za nekih 20 godina početak kraja sveta, da li znači da u Srbiji u nekih par godina očekuju nas rat? Hvala i nadam se da ćete mi odgovoriti. Da li nas očekuje rat u narednih par godina? Po nekoj vašoj proceni? Pa, to sve zavisi od toga kako ljudi koji vode državu budu vodili ovaj brod koji se zove Srbija. Mislim, rat se sprema na globalnom nivou, to je moje mišljenje. Ja se molim Bogu, kad god se molim Bogu za sebe, molim se i za predsjednika države da vodi državu u mirnu luku, da sačuva Srbiju od rata i od sukoba i od koliko je to moguće. Tako da, ali nisam neki optimista, koliko god imam visoko mišljenje o predsjedniku Srbije, stanje je jako teško i pitanje koliko on može sam, jer ceo narod očekuje da on reši probleme Srbije. Niko neće da nikav doprinos. Mnogi ljudi koji gledaju ovaj program očekuju da ja nešto uradim i da ja nešto promenim. Ljudi, morate vi da date neki doprinos, morate raditi na sebi, morate se dovoditi u red. Ne može Bog da obnovi teokratiju i ja da vodim državu, a vi razumijete da ništa da ne radite. Mora da se preuzima odgovornost. Koji doprinos? Šta treba da radimo? Radi na sebi, brate. Ti ako nisi u stanju da brineš o sebi, ko će brinu o tebi? Znam si, obnovi se teokrati. Prvi, jedan od prvih koraka koji bi morao da se preduzme, to je ukidanje svih penzija. Ti imaš 2 miliona penzionera u Srbiji. Pa znaš šta bi to bio? To bi bio bunt. Da ukineš penzije, brate. Imaš zaslužne ljude koji su krvarili gaće na frontu, branili narod, ovo, ono. Oni bi dobio je stan koji može da iznajmljuje i od toga da dobija neki prihod. A ne ti njega da isplaćuješ, svaki mesec mu daješ pare. Evo ti bate komad zemlje, kao u stara vremena. Dobiješ komad zemlje. Dobiješ sredstva za rad od koji ćeš da ti kaplje lova. Evo ti stan. Ovoj komunistima ćemo sve stanove da oduzemo, do smalijama. Sve će da se konfiskuje. Razumiješ? S ove sataniste sve počistimo i sve im se konfiskuje imovina. I napravi se, ima baza. Razumiješ? I onda ovi ljudi. Ali ovi što su radili u državnom sistemu, nastavnici, profesori, razumeš, mislim, zdravstveni radnici, svaka čas, mnogi su tu pomogli. Penzija, kakva penzija, brate, ili imaš sinove da brinu o tebi? Nemaš. Država će brinu o tebi, nije nikakav problem. Ako se ukinu penzije, onda vraća demokratija. Pa ne, i sad zamisli, ti ukineš penzije, brate, i uvedeš sistem odgovornosti. Sve ove žene što rade po bankama, po poštama, ovo, ove mlade od 18, 20, 25 godina, to sve dobije otkaz odmah istog sekunda, brate. Ima da radiš sa decom, ne možeš ti da radiš tamo, tamo će da budu zaposleni sve muškarci. I to prvo ovi koji su oženjeni, i ovi mlaji, i ovo, razumeš. Ti zapošljavaš devojke i žene mlade, razumeš. To odmah, brate, nećemo da izgube posao. Evo ti, može, ima opcija da budeš majka, a možda budeš i kućna pomoćica da brineš o nečijoj deci, ako ti nećeš da imaš decu. Ti radiš u pošti, brate, i u banci, tamo za šalterom. A možeš da budeš majka. Nećeš da budeš majka. Idi, brate, u Holandiju, pa tamo radi, razumeš, posao koje. A da radiš u državnoj službi? Nema, brate. Policajka, ona policajka na ulici. Ja se zafrkavam, brate. Može na carini da radi neka starija žena, razumeš, kad dođe ove, pa treba neko da se pretresa, pa žena da pretresa tamo neke, razumeš, problematične žene. Neće muškarac da ih pretresa. Bude žena, brate, od 60 godina. Koja će pretresa? A ti zapošljavaš devojke od 25 godina, brate, ona lupa pečate tamo, razumeš, na aerodromu u Beogradu lupa, ona pečate, proverava pasu, što je. Alo. Se paljva, brate, to. Razumeš, oslobodiš radna mesta za muškarce. Koji su stanju da brinu o deci, razumeš, koji su oženjeni, koji je ovo, koji rađaju decu, uložiš u take ljude. Znači, uložiš u dobre stvari. Imaš ti, znaš ti šta bi to bilo, bre. I sad ti, to znaš ti kad bi skočili. I sad ti trebaš da imaš u Srbiji britke sablje koji će to da naprave red. Ne smeš da pomisliš u teokratiji da dižeš ustanak. Da praviš miting, ne smeš da pomisliš. A kamo li da napraviš? Samo da pomisliš, brate, da čujemo. Ma te pokidamo, brate. Ako vi ne uradite ovo, mi ćemo da napravimo, mi ćemo da blokiramo ulicu Kneza Miloša u Beogradu. Šta ćeš ti da uradiš? Pukla ti je pogibija, brate. Ćeš ti da blokiraš, razumeš, put u Srbiji, brate. Ima si igraš, ti dođeš sa kamionom da blokiraš put, brate. Ima da nema ni tebi kamiona, brate. Da
Pogineš, brate, da keca, brate. Znači, mi to šaljemo ekipu, te hapsi, ti se popneš gore na krov, pa nemoj da skačeš od ozgoba. Samo da je snajper, brate, skini ga, štrajkujem glađu zato što nisam primio. Prvo, svi radnici ima da primaju platu istog dana od poslodavca. Da vidim koji poslodavac, u teokrati poslodavac da ne isplati istog dana dnevnicu radniku. Brate, ima se igraš vatrom. Znaš ti koliko poslodavaca duguje pare radnicima? A to ti je demokratija, satanokratija. Zašto vi ne napišete jedan priručnik? Pa ima, priručnik za teokratiju. Pa piše, ima moja knjiga osnovi teokratije. Ima knjiga osnovi teokratije, sam sve objasnio. Pa smo imali, ima predavanje, smo držali ovde teokratija kako će, u praksi, kako bi ne, se primenila. U praksi kako bi bio od, kao što smo mi pričali, od kako bi, recimo, od sutra kreći teokratija, od dana stupanja na snagu. Ima u mojoj knjizi osnovi teokratije, sve sam objasnio. Ko će čita, nek čita. E, pa dobro. A ko će da primenjuje zakone, brate? Ti ne znaš, on ne može sebe da kontroliše. On sebe ne može da kontroliše, on će napravi red u svom nasilju. Ti da bi mogao da budeš, da budeš britka sabija, napriš red u svom nasilju, ti prvo moraš sebe da znaš da kontroliš. I sutra bude neki incident, skupe se uličari nešto da mitinguju. Šta ja treba da dolazim, brate, iz mog sela, ja treba da idem na Dorćol da zavodim red. Pa daj, brate. Posle kad će Bog domni teokratiju? Pa nema s kim, brate. Ne mogu ja da idem na Karaburmu tamo da zavodim red i one uličare i...